Kako da kuvamo zdravo i da li možemo da se edukujemo u nekim godinama, šta je to za nas dobro i da li se svojevrsno možemo da odreknemo mesa. Kakav je život po konceptu ishrane Danijele Boračeve? Danas ćete da otkrijete zajedno sa mnom. Dobrodošla, Danijela. Bolje te našla. Šta kuvamo danas? Danas kuvamo svašta. Danas kuvamo od desetke koja se kuva u mojoj glavi, naredne. Dobro, do... emisija koju radiš. To je emisija da, koju radim već pete sezone na Grand televiziji. Pa do moje zdrave ishrane, odnosno do moj način ishrane. Nažalost, sve manje i manje imam vremena za to, kažem nažalost, ali eto sad približava se kraj televizijske sezone pa ću se više posvetiti kuvanju. Dok traje, jedem više po restoranima, to mogu da priznam. Dobro, ali ti imaš specifično šta jedeš, šta ne jedeš. Ti ne jedeš meso, koliko ja znam. Yes. Ne jedeš ni šećer, jedeš samo med, koristiš sve druge vrste brašna, izuzev pšeničnog. Imaš svoje recepte, imaš svoj mikroblog na Instagram profilu Dani Boračeva, je li tako? Tako je. Pišeš za BG Online, znači prosto ta tvoja vizija zdrave ishrane se prostire i pišu ti čitateljke i konzumenti tvoje ishrane. Da, nedavno sam bila na jednoj proslavi, to je vrlo zanimljiva priča. I sedeli smo svi za nekim okruglim stolom, to nije bilo tako javno dešavanje, više privatna žurka. I ustaje žena sa stola koja je sedela preko puta mene, dolazi do mene i kaže: "Vi ste Danijela sa zdravim receptima." A ja nisam verovala da je moć Instagrama tolika. O tome ćemo pričati, da. Ja sam je pitala: "Kako vi mene znate?" Pa naletela sam na Instagramu na neki recept koji mi se dopao, prosto mi iskočio, onda sam zapratila i tako počela da pratim. Ja sam bila u šoku da ženu koju ne poznajem, koju prvi put u životu vidim, poznaje mene i to... Tvoj rad. I moj rad. Bilo mi izuzetno drago, moram ti priznati. Kad pričamo o iluzijama, da li je ta hrana koja se slika za Instagram mnogo bitna da lepo izgleda i da li je sve ukusnije kad gledamo na slikama? Pa znaš kako, za mene je važno da je sve lepo. Ja se slažem, ja sam čovjek vizualne kulture, ali prosto tvoja iskustva ja sa hranom. I sa hranom isto. Meni često pišu žene koje me prate i koje kuvaju moje recepte i spremaju. Pa kako je to tvoje toliko lepo? Ja ga lepo slikam, kaže ima dobru rasvet. Tako je. Ja nemam profesiju, ja slikam sve telefonom, ali se trudim da taj kadar bude lep, jer je meni važno prvo da nešto što postavim na svom Instagram profilu bude lepo, pa bila ja ili bila hrana mora da bude lepo. Moram da te pitam, kako postižeš da te stvari koje su zdrave budu primenjive u receptima, da ti sastojci mogu da se kupe? Znaš, kad imaš ove strane kanale pa kad kaže sad ćemo da kuvamo nešto što nikada nećete moći da napravite sami kući jer pola sastojaka nemate. Ne, ne, to je čista utopija. Činjenica je da u Srbiji još uvek nije dovoljno razvijena svest o zdravoj hrani. Ja obožavam one radnje zdrave hrane. Ja sam tu veoma čest posetilac. Tu generalno kupujem sve. Vidim da je to polako počelo da ima i po supermarketima i po hivi. Izuzetno mi je drago. Dobro, bilo je vreme, naravno. Mnoge namirnice sam ja donosila iz inostranstva, iz Bugarske, pošto ti dolaziš iz Bugarske, ja dolazim iz Bugarske, da često putujem tamo pa kupim nešto što ovde ne mogu da nađem. Ali vidim da sve više i više, da ponuda je sve bolje i bolje, izuzetno mi je drago zbog toga. A skoro je neki naš kolega napisao ono što kuva sa onim sastojcima što ne možeš da nađeš ni u Singapuru. Singapuru, što se tiče začina. Da. Da li je danas hrana umetnost ili je poželjno da tako izgleda, po tvojom mišljenju? Danas je sve umetnost, odnosno za umetnika je sve umetnost. Hrana nije umetnost, hrana je nužno zlo. Ja sam neko ko je ceo život bio jako zlojed, ja sam bila jako zlojed od dete, sam mamu dovodila do ludila da je morala da me istuče da bih nešto pojela. I to je sve, ceo moj život bilo tako, sve do pre 5-6 godina kad sam se ja zainteresovala za hranu, kad sam zapravo naučila da uživam u hrani. Pre toga to nisam. Ja sam kuhinju prosto zaobilazila, za mene ta prostorija u kući nije postojala. Da, danas se baviš, vidiš hranom kao jednom vrstom zanimanja. Da. To je kad te nešto interesuje, bar je sa mnom tako, mene to što Kako interesuje. Kako si ti došla na ideju? Ti si se bavila manekenstvom, da kažemo našim gledalcima, i kad kažeš da si manekenka u penziji, niko ti to neće poverovati, tako da molim te, to neću da čujem, zato što jako lepo izgledaš i niko nema pojma koliko dugo si ti u toj tvojoj penziji pod navodnicima.
Ali me zanima jedna druga stvar. Kad si prelomila da ne želiš da jedeš meso, da ne želiš pšenično brašno? Kada samo med, a ne šećer? Kako izgleda taj život? Da li je to teško na putovanjima, recimo? Nije mi teško. Svuda ima, ja mnogo putujem, svuda biram zdraviju verziju svega. Dakle, ja sam neko ko obožava slatkiše, odnosno obožavao ih je. Ja trenutno mogu da vidim, ne znam šta je ispred sebe, mene to ne privlači. Refleks. Ja sam naučila sebe, odnosno ubedila sebe da ja to ne volim, zato što to nije zdravo i to nije dobro. A kako sam došla na ideju da se time bavim? Tako što, bez obzira što sam manekenka u penziji, ja sam uvek bila sigurna da želim da izgledam ceo život kao manekenka. I sad kako godine idu i kako se ne hranimo baš kako treba, krene da se taloži tu nešto tu i tamo gde ne treba da bude, prosto, da se preraspoređuje. Dobro. Ja sam rekla, o ne, ja se sa tim ne slažem. Meni kao što se i ne slaže, kao što se i ne slažem da kad čujemo žene da kažu, po mojim godinama to nije bitno. Bitno je i tekako. U svim godinama bitno sve. U svim sve. Godinama je to bitno i to treba da bude najbitnije. Zdravlje je prvenstveno, o tome pričam, a sa tim zajedno dolazi i lepota i izgled, naravno. Prelomila sam da ne jedem meso u trenutku kada sam, kada je hrana počela da me zanima. Jer sam pre toga meso jela po inerciji, zato što je tako lakše, zato što živim u Srbiji, kao što bi moja rođena sestra rekla, koja je mesožder, ti nisi normalna, živiš u Srbiji gde je najukusniji roštilj, ti ne jedeš meso, ti si stvarno idiot. Čekaj, da li jedeš soju, da li jedeš neke zamene? Ne, ja jedem ribu i morske plodove, to je dobro, to što znači, ja jedem. Dobro, znači preorijentisala si se da. Prosto na to. Jer ti u parčetu tune imaš sve neophodne proteine, zato što sam ja neko ko jako puno trenira. Meni isto trening je jako važna stavka u mom životu i ja moram da unosim neke proteine, naravno, ali to je u vidu jaja, u vidu ribe, u vidu kinoe. To su te namirnice koje nema ni u Singapuru, što nije ima tačno. Ima kinoa kod nas, ja da, volim da jedem. Se, tako da, kinoa je žitarica koja je najbogatija, ona je bogatija proteinom od mesa. Čak. Ljudi to recimo ne znaju. Ljudi ne znaju mnogo toga što se tiče zdrave ishrane i to je problem. Ali smo mi tu da im ispričamo priču. Ja bih se sada vratila na tvoju televizijsku karijeru. Ti si radila nekoliko formata jako gledanih, a pošto danas ovde pričamo o tome da li je televizija jedina prava preostala iluzija, pa evo kaži svoja iskustva. Kako mi to iluziju šaljemo sa televizije? Mi šaljemo iluziju da nismo normalni ljudi. Nas ljudi gledaju, to sam skoro skapirala, nas ljudi gledaju kao vanzemaljce, kao mi radimo ovo je nešto tamo posebno, neka lutka u onoj staklenoj kutiji koja sigurno nije normalna žena. Zato što, a kako sam to shvatila? Tako što su počeli mnogo ljudi koji me prate na Instagramu da mi pišu, ja odgovaram uvek, naravno da naglasim na normalne poruke, apsolutno. Ne na one koje dobijamo svi. I kad odgovorim na poruku, oni se iznenade. Jao, pa ja ne mogu da verujem da ja, jedna javna ličnost... Da to televizijski ne... radnici rade. Da, kao, vi odgovarate na poruke. Naravno da odgovaram, mi smo ljudi od krvi i mesa. Naravno, nije to nikakva utopija, nismo mi pali s Marsa. Mi prosto se bavimo različitim zanimanjima. To je, tako da to je prva iluzija. Druga stvar koja se tiče televizije danas. Da li YouTube pomaže televiziji ili oduzima njenu moć? Šta ti misliš? Mislim da u savremenom svetu YouTube je medija za sebe, odnosno u vremenu u kojem mi živimo. Instagram je isto medija za sebe i tu svako ima svojih 5 minuta. Televizija još uvek je drži primat u svojoj moći, ali YouTube je na dobrom putu da je preuzme polako, nažalost. Možda produži život. Pa ne mislim, mlađa generacija, eto i moja čerka i tvoja čerka, retko kad ćeš videti ispred televizora, ali ćeš ih videti na telefonu i na YouTube-u. Tako da, kako se budu smenjivale generacije, mislim da u jednom trenutku... Možemo da se iznenadimo, šta nas sve čeka. Da. Danijela, puno ti hvala. Ja se nadam da će naši gledalci usličit se sa tvojim receptima, dobiti ideju kako da se zdravo hrane. Mi smo imali prilike da vidimo dok si ti pričala kako se prave ti zdravi recepti, da vidimo kako to zapravo u biti izgleda. Hvala još jednom što si nam pomogla da skuvamo nešto zdravo danas. Hvala i vam.